Leđa, Stefi! Dobro je! Pazi ti, mislim, sad ovaj, Avram ostane tu sa dva igrača. Ima ispred sebe praznog i iza leđa sami. Znači, ništa, u odbrani ništa ne igra. Izađi, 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 Peđa! Ne, guraj napred, nema potrebe bre za tim. Ja, ljudi moji. SS divizije. Bravo! Da, malo teže sad juriti. Bolje, neka vežbaju i to. Bravo! Bravo! Bravo, momci, bravo! Brže loptu, Tom Kej! Da li se bunite da li ste četiri? Malo i nije. Ne, obojic! Odmah Peđa, odmah Peđa. Bravo. Hajde, igraj. Dobro je. Podesi, ne, ne, lupa. Sam si bio,
Tako je. Tako, Tomiću do kraja, Tomiću do kraja. Daj, daj, istu, istu. Bravo. Nema niko na desnoj strani, ko gleda. Ne, ne, ga vrati Mati, tvoj. Ide u igranu, na stranu odmah. Da. Ali nema jake tamo. Leđa Miloše. Iće bolje, dobro je. Polako, Avrame, polako. Izađi Tomiću gore, pusti tu loptu. Marinko, Marinko, priđi. Priđi, Marinko. Sad istrčavim, Tomić. Evo ga ovdje, Stefi. Bravo. Bravo, bravo. Bravo, ajmo, ajmo. Aj sad, mora go, mora go. Bravo, Bozdjeni. Bravo, Ogi. Bravo, Matke. I na ovom drugom golu ognje. Na ovom drugom golu isto ognje. Glava, glava. Traži je sad Marinko, traži je Marinko! Probaj! Bravo! Gle ga golman. Pa sad, godine su u pitanju. Gdeki, nisam ga vidio 100 godina. Je. Si živ ti, čovječ? Linija. Dobro, će se staviti.
Opa, opa! Gde si bre, si živ čovječ? Šta se radi? Ma da, da si... Mislim, knaka. Pa dobro. Pa koju, šta igre? Pa pričečka, ne znam ko nego ovaj. Ko je radnički menu? Ko je polu vrena? Prvo, prvo. Tako je razumite? 4-1. 4-1. Za njih. 3-0, ali... Znamo je ovo kao drugi tim. Nisi imali rezerva. Uglavnom je rezerva. Većina stada. Imali jutro s utakmicu u Grinočima. Šta su radili? 6-1 da bi. Dobili. El branio ili igrao? Branio ga. Kakav je onaj teren, da se nešto popravi u Ugrinu? Ovolika trava. Stvarno? A na jednom delu močvara, samo što trska. Koliko je? Zdravo, poštovanje. Okolo inače ono, ovaj kanal ide oko celog terena pun vode. Da, da, znam. Znači, ovaj jedan mali ovaj čubra, znaš, ušao u drugom. Znao, protoče ga. I počeo ovako, jebote, pa ovde blato. Blato. Ovo jedan viče, gdje ti idite na odbojku, tamo ste čistije. Šta ćeš igrati? Pa ne znam, pa šta ću ja? Da je ovo Martića, znaš što je prvo, ono je 2000 kronova, možda ovo smo. Pa, da. Gde si, Maki? Gde si ti? Što kasniš ti, Vahte? Reći mu Ili da se farbala, zbog toga si kasno. Bravo. Bravo, Marko. Marinko. Čito si. Možda i njih ne mogu da što ne mogu. Čito si. Da, ne znam. Vesni mi je. Nije. Ali igra za sedmu. Misliš u Beogradu? Jeste, jeste, jeste. Pa došli po ovom. Uzima jedno vreme za... Ajde, dole, samo još gore. Dobar, kad krene, ti da rola, ti... Ima li Ilija? Če za uskrat da dolazi? Hoće, a? Možda i prema. Matić. Pazi, ja vidim. Odmah. Polako. Ne, forsiraj, stižu te stalno, jebem ti, samo gubiš snagu bez veze.